Evo nas koji svake godine za Uskrs na pčelinjaku. Temperatura se danas očekuje 27 stepeni, ali nažalost ne mogu ništa da radim, ne daju mi. Zato što je crveno slovo i veliki praznik. Mislio sam danas da razrojim jedno društvo ili dva. Pčelice rade, one ne znaju da je Uskrs. Ih baš to briga. Polen unose, neki žuti. Kakav je, odakle, ne znam. Situacija na terenu. Zadovoljan sam pčelama u odnosu na prošlu godinu. Sad je mnogo bolje, ali vidjet ćemo šta će bagren da napravi. Da će vreme da posluži. Vidi se tu polen, rade u najveće. Ovo je oplodnjak. I ovo je oplodnjak. I ovo nadam se da ću da ih koristim. Ovo su pološke. Kažem, vreme je fantastično. Vidi se i po izletu pčela. Ovo mi je jedno od jačih društava. Skoro ću morati celo leto da im skinem. Da se već pravi gužva. Bocnule me već jutros dve. To je valjda dobro. Koliko toliko sređene su. Pokušavam da... da, vidite one dole. Probat ću ove godine. Vidite ove dve. Ervejke. Rodna voja. Imam još jednu treću. Probat ću ove godine da razrojim te tri rodne voje. I da vidimo. Nije teško biti fin. Razrojit ćemo. Kad smo mogli ovoliko, stotinak, možemo još tri. Jedna je trešnja. Neke voćkice ću morati da zamenim. Ova šljiva otišla. Ova šljiva dobra. To su sve mlade voćke. 2-3 godine. Ovo će da rodi nešto. Ovo je japanska šljiva. Ona okrugla. Biće nešto od nje ove godine. Probat ćemo prvi put. Ovo bi trebalo da bude ona krupna višnja. Ne mogu se sjetim kako se zove, a ovu sam zapamtio. Ovo je španjolka. Ili što kaže Đoka, španska višnja. Biće. Vidjet ćemo kako je ta španska, da li ti španci znaju nešto. Ovo treba se pokositi, to ne mogu sad. Ovo je trešnja. Ona se mrči jadna. To je 4. ili 5. godina i boga mi ove godine prvi put ovoliko nešto. Loše mi je zemlja ovdje. Kupinar. On će da se sredi. Još danas ne mogu da kosim, ne daju mi. Evo isto, ponosan sam na ovaj deo. Ovo su aronije, kupine. Ovo su nove aronije, desetak, ali uporno me zove zet i ćerka. Sad ću da im se javim čim završim snimanje. I ovo je aronija. Boga mi, bit ćemo zdravi. Umetnica mora biti zdrava. I to ti je to. Čujemo se. Ajde, pozdrav. Evo još jedna retrospektiva pčelinjaka. Mnogo lepo od jutros.